Boris Milković, dobrodošli na Ljubljanski festival dokumentaraca. Ove godine idemo na online ediciju, zato ćemo mi da obavimo ovaj pogovor preko interneta. Kako ste, recite mi, kako je Beograd? U stvari, Simon, da vam kažem, ja sam upravo došao iz Ljubljane. Bio sam u Cakarijevom domu. Stvarno? Pre 3 dana i imao sam privilegiju da potpuno sam pogledam izložbu Cartier-Bressona. To je jedna velika privilegija. Aha. I takođe u predvorju izložbu Društva arhitekata i tako dalje, ali bio sam u društvu sa svojim snimateljem i zaista nas dvojice smo sami imali vremena da to sagledamo i dođem kući i zateknem vaš mail, evo ja se javljam iz Cakarijevog doma. Tako da je, kako kažem, inače sam dobro, bolje nego što bi čovek trebalo da bude u ovom čudu koje nas je sve snašlo, ali šta ja znam, imam utisak da ćemo nekako valjda i to pregurati. Dobro, da počnemo oko vašeg filma. Vraćanje kući nakon 40 godina, to je morao da bude jedan veoma emotivan moment i za umjetnicu Marinu Abramović, a verovatno i za publiku i za vas koji to pratite. To je tačno. Povratak kući bilo koga, ne samo umjetnika tog formata kao što je Marina Abramović, nego i vas ili mene, koji smo dugo vremena odsustvovali od svoje kuće, svog grada, svojih poznanika, svojih uspomena i tako dalje. Sam taj povratak je veoma emotivan događaj i mi smo se trudili da tim malim filmom pokušamo da, kako da kažem, supstancu te emocije na neki određen način uvodimo. U kakvom ste odnosu zapravo vi sa Marinom Abramović? Je li imate neku istoriju ili ste se baš našli samo za ovaj dokumentarac? Mi imamo istoriju, ja ću mi ispričati, ona deluje naivno i smešno, ali upravo je to. Ja sam Marinu upoznao kad sam imao 14 godina, ali ona nije mene tada upoznala. Ja sam bio deo publike Aprilskih susreta i bila je projekcija jednog njenog rada na videu u kome ona nastupa gola, u kome nastupa naga i meni je to kao adolescent od 14 godina bilo spektakularno. Mislim, prvo jedna tako zanimljiva, ona je velika, mislim, i tako dalje, žena, mlada, u to vreme ona mogla imati 24-25 godina i tako dalje, potpuno gola, koja kao da za mene pravi taj performans i u tom smislu je mene možda čak i taj događaj opredelio neki moj interes za savremenu likovnu umetnost. Ali da, mi smo danas, čini mi se, prilično bliski i dobri drugovi, ali smo proveli iznova skoro 2 godine zajedno rada na tom celom filmu i tokom tog vremena je potpuno prirodno da smo, kako da kažem, dobri sada. O Marini je snimljeno dosta filmova, dosta dokumentaraca. Ne znam da li ste vi to videli, ali kako ste vi sad se ovo klišili? Kako jeste hteli da napravite nešto drugčije? Ja sam video sve filmove dokumentarne o Marini i razlika između našeg filma i svih ostalih, što je naš film odista film o Marini kao osobi, koja je mnogo toga postigla, ali mnogo toga i nije, koja je osoba sa jako puno i vrlina i mana, sa jako mnogo emocija različitih, a svi ostali dokumentarni filmovi su filmovi koji su bazirani na njenom trenutnom radu. Tako je film koji je snimljen u brazilskoj produkciji, inače je briljantno likovnog izgleda, film o njenom interesu za šamane i za taj aspekt, onda
film umetnik je prisutan, je film praktično događaj umetnik je prisutan. Ovo što je radila zajedno sa Bob Wilsonom i tako dalje, to je dokumentarac o radnom procesu te predstave Boba Wilsona i tako dalje. Meni se čini da ovaj naš film jedini dokumentarac koji se bavi umetnikom kao osobom. Dakle, u njemu naravno ima puno njenog rada, puno prolaska kroz razne njene faze i tako dalje, ali u fokusu ove ekipe je bila osoba koja se zove Marina. Da. Ima jedna jaka scena koja pokaže da se ona se doslovno vraća kući jer pokuca na vrata onog stana gde je nekad živjela. Jeste, Marina je puno puta kad je na kratko dolazila u Beograd, pokušala se vratiti, pokušala da vidi šta je sa tim stanom. To je stan iz koga je ona 70. godina otišla. I to je stan koji je bio, kako da kažem, scena njenog komplikovanog odnosa sa majkom, sa svojim prvim partnerima, sa celom porodicom i tako dalje i tako dalje. I ona je taj stan sačuvala u svom sećanju kao jedan vrlo dragocenu adresu. I kad god je pokušavala u svojim kratkim boravcima u Beogradu da poseti taj stan, tu nije bilo nikog, ona nije mogla da uđe. Ja sam za taj podatak znao, a kako je potpunim slučajem, ja stanujem svega 100 metara daleko odatle, ja sam tih dana prolazio, peo se gore dole i tako dalje i video da nekog ima, činilo mi se da nekog ima, činilo mi se da čujem glasove i tako dalje, mislim, a u isto vreme nisam lud. Tako da sam pomislio kad sam seo, jer ja sam koncipirao priču sa njom, da je stavimo jedan automobil i da prosto se vozimo, a taj automobil je rigovan kamerama i mi razgovaramo. I to je bio jedan od naših zajedničkih tako eksperimenata. I u jednom trenutku sam rekao, ajmo da idemo da vidimo taj tvoj stan. I ona je bila vrlo uzbuđena i počela priča o toj zgradi, pa tu ima dođe vidiš, pa tu su neki đavoli i tako dalje. Tako kaže, i sigurno sam, nema nikog. I dakle, ovo što se dogodilo, što ste vi videli kao uzbudljivi deo dokumentarca, to se zaista tako dogodilo, bez ikakve režije, bez ikakvog prethodnog, kako kažem, pripreme. Mi smo prosto ušli, jedna ekipa je otrčala gore ispred stana, druga je sa njom liftom i sa mnom su se penjali i ona je u trenutku kada je odustajala već rekla, ba vidiš, nema nikog, ajde još jednom, dam i onda smo čuli taj glas. U trenutku kada sam čuo glas iznutra koji kaže ko je, a ona kaže Marina Abramović, meni je bilo jasno da mi imamo film. Mislim da je sad vredno dalje oko toga, oko te emocije, da je vredno dalje raditi. Evo, to je jedna mala priča. Objasnite mi nešto, vi ste u nekom drugom intervjuu rekli da je Homecoming kao western. Da to ima nešto sa Johnom Fordom i sa Searchers ili nešto drugo? Ima, on je u formi, kako da kažem, on u formi može biti western, jer, kako da kažem, u filmovima koji nisu western, taj koji se vratio kući, ostane kući i sad počinje neka njegova nova drama, koja je ili prilagođavanje novom ili i tako dalje, shvatanje nekih novih situacija i to je neka startna pozicija. Međutim, Marina ovom izložbom i svojim govorom na kraju, na neki određen način, kao da se ponovo penje na tog svog konja i odlazi u neki novi zalazak sunca i tako dalje, što je u biti istina. Jer, kako bih rekao, njen životni ciklus se nastavlja dalje i ako budemo dovoljno živi i zdravi, možda ćemo snimiti još jedan Homecoming za narednih 20 godina. A kako se umetnički Beograd vaše i Marinine mladosti razlikuje od 70-ih ili 80-ih pa sada? Kako biste to rekli? Pa evo, kako bih rekao, i očekivano. Njena generacija
ili starijih i tako dalje, ili ljudi koji su upravo okupljeni oko te generacije, da kažem 68-aša ili da ih ne kvalifikujem drugačije, su imali vrlo podeljena mišljenja o njenom dolasku i njenoj tolikoj medijskoj pažnji, jednoj tako uslovno rečeno skupoj izložbi. To je vrlo skupa izložba u samoj realizaciji. Takođe, čuli su se mnogi glasovi protiv toga i takođe, što je na neki određen način i očekivano. Mislim da se takva reakcija bi se dešavala i dešava verovatno svakodnevno u Njujorku, Londonu, Tokiju, Parizu i tako dalje, kada neko ko ima veliki međunarodni uspeh kao što je Marina, se vraća na svoje rodno mesto, to izaziva mnoge kontroverze. Međutim, mlada publika je zdušno prihvatila Marinu i kada nam je palo na pamet da napravimo taj, ajde da ga nazovemo Woodstock, tu priču na kraju filma gde se, ajde sad da ne prepričavamo sve, na jedan običan poziv se skupilo 5-6 hiljada mladih ljudi. Mislim, i to je, kako da kažem, velika stvar. To je nivo odziva jednog rock'n'roll koncerta. Mislim, i onda kad vidite da jedan konceptualni umetnik, jedan performance artista može da tolikom sveta mobiliše, onda kažete, pa jeste, da. To zaista pokazuje jedan veliki interes gladnog, mladog Beograda za, kako kažem, nečim što je možda istinska umetnost. Tako da evo, to je. Jer njena priča dosta je karakteristička za naš ukupni prostor, recimo ex-jugoslavenski, da umjetnik u stvari u percepciji naroda nije veliki dok ne uspije vani. Je to još uvijek i u Beogradu ili Srbiji tako ili... Pa ja, Simone, mislim da je to svugde u svetu još uvijek. Kako kažem, jedan mali Slovak, Warhol, ne bi nikad mogao da uspe, da ne bi nikad bio to što jeste, da nije uspeo u Njujorku. Mislim, mogao je da uspe u Bratislavi i bio bi neki mali istočnoevropski umetnik koji i tako dalje. I kada gledate biografije, to je nažalost nepravedno, ali je tako, kada gledate biografije gotovo svakog uspešnog, neću reći velikog umetnika, unutar te biografije postoji taj put od svog mesta do nekog drugog velikog mesta gde se njegove ideje realizuju. I onda, kako bih rekao, onda na scenu stupa ta narodna, dok ne uspeš negde drugde, nisi uspeo kod sebe i tako je, znači, dok čovjek nije prvi u gradu, neće nikad biti prvi u selu. Tako to ide, ali mislim da je to jedan potpuno prirodan proces i da se on nekako događa sa svima. Na kraju, kako bih rekao, pa nemojte misliti da bi Kusturica bez nagrade u Kanu, bez velike slave u Francuskoj, bez nagrade u Veneciji i tako dalje, bio razumevan kao tako veliki umetnik samo sa pulskim arenama ili već, kako bih rekao, domaćima.